Hvala.Na član 8. amandman je podnela narodni poslanik Milena Turk.Da li neko želi reč? A što vičete? A što vičete, kolega Damjanović? Dobro, vidi vas. Čemu je problem? Zašto ste nervozni? Evo, daću, izvolite, koleginice Jovanović, povreda poslanika. Dozvolite, gospodine Marinkoviću, da koristim svoje pravo koje je narod dao listi Srpska radikalna stranka dr. Vojislav Šešelj na izborima. Ne možete da suspendujete pravo da reklamiram povredu poslovnika koji reguliše na koji način će se vodi sednica i dozvolite da imam mnogo više iskustva u tome, pa mogu i da vas podučim. Dakle, prvi put mislim da će da se reklamira u ovom sazivu, a vi ste ga prekršili, član 105, stav 5. Koji kaže, niko ne sme da priđe govornici dok mu predsednik Narodne skupštine to ne odobri. Vi ste dozvolili gospodinu Orliću, iako je to uradio bez vaše dozvole, da priđe mestu predsedavajućeg, da vam daje instrukcije kako da radite, da stoji ispred vas kao grčki kip, a neću da podsjećam na nastanak pojedinih likova za zabavljanje još u antičkoj Grčkoj, jer pretpostavljam... Koleginice Jovanović, ja sam zadužen za ovde za red i mir u sali i za rukovođenje ovom sednicom. Znači, možete da ukažete kada je neposredno, kada ja neposredno učinim povredu poslovnika. Vi ste se javili posle govora koleginice Vlahović. Ne čekate ništa, idemo dalje, hvala vam. Ja vas samo molim za konstruktivno ponašanje kao što ste to i do sada činili. Da li... Hvala.